Ko bi rekao, kao po običaju život Đoganjevih je veoma zanimljiv sedmoj sili, pa su i ovaj put imali pitanje za Nabelu Atijas, ali samo zato što je Adam Đogani doprineo tome. Adam Đogani u jednom intervjuu rekao da te pitamo ko je bio Muhamed Bukva, možeš li da nam objasniš glasole pitanje za Nabelu Atijas? On je rođeni brat mog oca, moj amidža, ne znam šta je hteo sa time Adam da kaže. Ja tog čovjeka nisam videla mnogo dugo, počela je Nabela, onda se Gagi umešao. Znam zašto je Adam to rekao, ta priča se provlačila po novinama, a Nabela i ja smo dali neke pare na berzi i išlo je to preko njega. Te pare su propale, u pitanju 15 ili 20 hiljada evra, objašnjavao je Gagi. Ne znam šta je tu Amidža kriv, on je radio za berzu, to je propalo, svi smo ušli svesno to. To je bilo kada je nafta propala usled ekonomske krize. Prvoj Gagijevoj sestri su pare vraćene, oni idu na to da moju porodicu predstave kao kriminalce. Sva moja porodica je visoko obrazovana, moj otac i njegov brat su diplomirali ekonomiju u Beogradu, moja sestra je glumica, druga sestra je diplomirani psiholog. Veliki pozdrav za sve njih, svi će vam reći da su moj otac i Muhamed ljudi za primer. Muhamed je bio samo radnik. Veliki pozdrav za Adama, moje četvrto dete, govorila je Atijasova.